Veliko hvala što ste danas ovde u predsedništvu Srbije. Ovo je vaša kuća i vi ovde niste gosti. Kad god ste u Beogradu i Srbiji, u stvari niste gosti, već svoji na svome. Ovo je vaša zemlja i uvek će vas dočekivati raširenih ruku. Koliko sam video, najviše dece imamo iz Vukovara, Bobote, Borova, Trpinje, Negoslavaca, onda nešto dece iz Drvara, Postojne, Kopra. Jesam sve pomenuo? Jesam, dobro. Nešto sam preskočio. Dobro. U svakom slučaju, hvala vam beskrajno što ste ovde i moja jedina molba za vas je da se igrate, ali i da učite, da naučite da pišete i ćiriličko pismo uz sva druga pisma i da volite svoju Srbiju. A mi ćemo da gledamo da koliko god možemo uvek pomognemo i da budemo uz vas onoliko koliko ste vi uvek, vaši roditelji, uz svoju Srbiju, a rekao bih da mi ne možemo ni da zamislimo veću ljubav. Nekada smo mi, ja se sećam, u selu moga oca, govorilo se, nikada oni u Srbiji ne mogu da razumeju koliko je Srbija voljena od nas sa druge strane Drine i sa druge strane Drine i Dunava. I tačno se sećam kada bi se skupljali uveče na nekom mostu na reci Poričnici i sad ja sam jedini koji iz Beograda došao tu i onda vidite kod tih ljudi ogromnu ljubav prema našoj i prema svojoj Srbiji i beskrajno sam srećan što vas ovde vidim. Vidim da ste mnogo toga obišli. Je li vam se najviše svideo hram ili Narodni muzej? Meni hram. Ili Zološke vrte? Hram. Dobro. Dobro, dobro. Hram je stvarno prelep. Verovatno najlepši, i to ne samo pravoslavni hram u svetu, s ovim mozaikom urađenim, najlepši je pravoslavni hram, ali obišli ste sve i na Kalemegdanu, i Sahat Kulu, i sve drugo. Dobro, imali ste šta da vidite. Ja vas pozivam da uvek i što češće dolazite u Beograd, da uvek znate da smo mi Srbi jedan narod, ma gde živeli, u ma kojem delu sveta i da ono što je za nas najvažnije je da čuvamo svoj jezik, svoje pismo, svoju kulturu, da brinemo jedni o drugima i da vodimo računa o našoj budućnosti. I sledeći put da se nađemo na nekom drugom mestu, a ne ovde u predsedništvu, da zajedno sa vama obilazim i da vam pokažem malo i Beograd na vodi. To vam nije bilo u planu, jesu vas vodili? Jesu. Je vam se svidalo? Jeste, da. Da, dobro. Sledeći put ću možda i ja da pođem na neku turu sa vama da vam to pokažem i da vam pokažem kako je to izgledalo, da objasnim kako je to izgledalo nekada, ali smo imali velike snove i te snove počeli da ostvarujemo u nadi da ćete vi te svoje velike snove da ostvarite baš na takav način da izgradite i zemlje iz kojih dolazite, ali da izgradite i kulturu srpskog naroda i zašto da ne, da jednog dana izgradite Srbiju u svakom smislu. Ja vas pozdravljam i hoću da vam kažem da vas mnogo volimo i da ovde stvarno niste gosti. Ovde ste domaćini jednako koliko i mi. Hvala vam i dobrodošli u svoju kuću, dobrodošli u Srbiju.